Čovek sedi za stolom, a ulazi i žena vrisne. To šta je to? To ne viče! Zašto ne viče? Šta to je? Šta je to? Šta? Šta? Šta je šta? To! To? Šta to? Šta? Trebalo bi da bude izvan sebe, zaprepašćena, potpuno zaprepašćena. To! To! Šta? Ne stoji tu kod stola razjapljenih usta, pretrnula od straha i zanemela od zaprepašćenja, ne pokazuje desnom rukom koja podrhta. Desnom rukom na... na... To! Šta pokazuje? Šta je? Šta ti je? Zato što ja! Zar ne vidiš? Šta ne vidim? Šta treba da vidim? On nikad ništa ne vidi, u tome i jeste problem, zar ne? Ne vidiš? Ne! Duplirao si se! Šta? Dan kada ja više nije bilo ja je komad jednog od najčešće izvođenih, najnagrađivanijih nemačkih autora 21. veka specifičnog pripovedačkog izraza Rolanda Schimmelpfenniga. Premijerno je izveden u Deutsches Theateru 2018. godine. Ovaj komad je priča o običnoj nuklearnoj porodici u kojoj se jednog dana desi nešto neobično. Ostvari im se ono o čemu su krišom sanjali. U porodičnom domu se pojavljuju dvojnici roditelja. U ovom bajkovitom nadrealističnom komadu koji razmatra i ironizuje banalnost svakodnevice i opasnost potisnutih želja, ispituje se šta danas podrazumeva brak, porodica i identitet, ali kroz apsurd imanentan današnjem trenutku i savremenoj komunikaciji. Uloge u predstavi Dan kada ja više nije bilo ja poverene su Nataši Marković, Ivani Nikolić, Danijelu Siču, Ivanu Zariću, Slađani Vlajović, Ivanu Tomiću. Režija je poverena mladoj rediteljki Tari Manić. A gde si onda, da li si tamo, gde nisi, da si pak tamo, a nisi tamo gde si, a nisi, a jesi, a nisi, a jesi, a nisi, a jesi, a nisi tamo. Predstava je privukla pažnju aranđelovačke publike, ali i ovoga puta su se mogle čuti zamerke na loše ozvučenje, a našoj redakciji javili su se sugrađani koji su se požalili da su jedva čuli glumce, iako su sedeli u drugom redu gledališta na otvorenoj sceni. Ovoga puta graja i vika koja dolazi sa prostora parka ispred scene bila je slabija, jer je istaknuto obaveštenje u kojem se apeluje na mir i tišinu. Ali, nažalost, nedovoljno vidljivo, a svakako nerazumljivo deci koja se redovno u pratnji roditelja igraju na prostoru kod otvorene scene u toku izvođenja pozorišnog programa.